Sigurno vas zanima i o čemu će pričati Vuk Cvetković. Kad smo kod straha od ljudi, ono što je jako bitno da se kaže uvek kad kažemo nešto vezano za strah, da mogu da budu neurotski strahovi, ovi slobodno lebdeći, odnosno anksiozni, i mogu da budu fobije. Sad, kad mi neko kaže strah od ljudi, pa meni jedino prolazi kroz glavu ta agorafobija koja se previše svela na taj neki strah od ljudi što nema veze sa životom. To je inače strah novih situacija, drugačijih situacija, okruženja i tako dalje. Pa nije to samo kao od ljudi, ali to je već fobično stanje koje zahteva dugi rad sa osobom koja pati od toga. Jer iz prostog razloga takvi ljudi ne mogu i ne smeju da izađu na ulicu jer smatraju da će uvek nešto loše moći da im se desi. Što se tiče ovih anksioznih strahova da će ljudi možda neki nekad negde da mi naude, to je već povezano sa anksioznošću. I razlika između fobičnog straha od ljudi gde stvarno se veruje duboko u taj strah i siguran sam da će nešto loše da mi se desi, ja se zatvaram u kuću i tako dalje, kod ovih anksioznih postoji ta neka mogućnost da se sa tim dragim ljudima u koji se ima poverenje provodi vreme na određenim mestima koja nisu bučna, gde nema gužve. Razlikuju se ta dva straha, znači ovi anksiozni imaju poverenje u određeni ljudi, ovi koji imaju fobiju od isključivo ljudi, plaša se svih živih bića koji sebe smatraju ljudima i zatvaraju se tako u neke prostorije sobstvene, jer postoji ta neka prepreka kod svih fobija koja je nemoguće da se prevaziđe, znači u sve napore, postoji taj neki strah koji je jako veliki, strašan i tako dalje, i on je onako ko planina jedna velika koju je nemoguće preći i videti s druge strane. Dok anksiozni znaju, znači to je neki neurotski strah, neuroza je u pitanju, i oni shvataju da tu postoji problem i da mogu da prevaziđu to, samo ne znaju kako. Tako da kod ljudi sa fobijama je jako veliki, mislim, duži je rad u pitanju i tu treba stvarno puno, puno vremena posvetiti. Što se tiče ovih anksioznih stanja, ono što bih ja uradio, našao bih koren problema, kao koji kod svake neuroze i naročito kod anksioznosti se to tako radi, da se utvrdi kada se prvi put osetila poteškoća i da se radi na tome da se razbiju, to se inače radi na psihoterapiji, inače kad su bilo kakve probleme u pitanju, da se razbiju uverenja kod osobe koja je došla sa nekim problemom i da se promeni način uverenja, u smislu verujem u sada realne stvari, prestajem da verujem u nerealno, jer nerealno šteti i škodi, jel tako? Tako da, ne znam, treba samo bez racionalizacije nikakve, bez ubeđivanja i tako dalje, treba dovesti osobu do toga da ona shvati da nisu svi ljudi takvi kakvi su njoj u glavi, da neće svako apsolutno da ju naudi, da ako ide na mesta gde i sama zna da ne ide se tamo da se nužno nešto desi opasno, mislim, ne ide na sastanke narkokartela, nego nemam pojma u kafić, te stvari ne moraju nužno da se desi. Tako da i tu isto zahteva, naravno, vreme, napor, jednu vrstu discipline, dolaženja na primjer na psihoterapije, u zakazani termin uvek kada se dogovore psihoterapeut i ta osoba, i naravno poštovanje dogovora sa psihoterapeutom i rad na tome, i sve se to može prevazići. Čuli ste Vuka Cvetkovića.